I pozdrav ljudi, evo nas još u jednom klipu. Klasično kao i pre, pisali ste mi svi koji je ovo program, ovo je 3D Max 2015, s njim radim. Archicad i 3D Max, ali ovo je sada 3D Max. Kao i u prethodnom klipu, ja to eto, prvo napravim. Isplaniram kako šta i onda krenem polako da radim. Ja ću da vam budem ono vodič kroz klip do nekog trenutka kad ne krene ton, kad krene ton onda ću da prekinem i to je to. Ovdje kao što vidite prazna prostorija. Naravno, zapratite me na Instagramu, subojte se na kanalu, udarite zvonce da imate obavještenje za klip. Bez lasera ne radim ništa, laser je mnogo bitna stvar. Sad štelujemo i merimo koju visinu zapravo da stavimo u prostoriju. E sad, ovo i horizontalu i vertikalu određuje, što je mnogo dobra stvar. Išao sam na nekih 83 ili 5 cm, mislim da 85... 80... I 5, 88 jer na 90 je ono, klasika. 88 i plus tabla na metalu gore, to je 90. Sad obeležavam sa svake strane za horizontali i vertikale, to jest za cevi horizontalne i vertikalne. Da, ne zaboravite like da stavite, obavezno. Meni puno znači, a vama, eto, to sekunda. Obeležavam horizontali i vertikale, svuda unakolo. Odlučio sam se za ovu varijantu, ne mnogo natrpano niti pretrpano, ali kasnije mogu da modifikujem za početak. Sasvim je dovoljno da prostorija ima s obe strane, to mi je bitno da ima stolove sa obe strane i sa te treće napred. Aparat za varanje, maska, rukavice, naočare i mašina za seču metala. I možemo da počnemo. Hteo sam da se nadovežem malo pre na ona, da se sad zapravo nadovežem na onu priču malo pre. Bitno mi je da u P idu stolovi, jer kasnije ćete vidjeti u drugim klipovima zašto to radim. P mi je bitan jer kameru ne mogu da stavim na onaj zid tamo i da uzmem sad i da snimam klip. Naravno da ne mogu, ali mogu preko, gde mi je sada mašina, a ovo je Stefan, on udara like i odlazi. Mogu onda tu gdje otprilike sada gdje sečem metal, još malo napred ovdje da je para za varanje. Tu stavim preko, na lijevu i desnu tablu se oslani jedna tabla na koju ću ja da radim. Okrenut sam naravno ovamo isto kao sada prema kameri i to sve snimim. Što ne bi mogao da odradim da sam tamo na onom zidu i tamo radim. Tako da, eto da znate zašto je P100, otprilike tu gdje je sad para za varanje, tu će biti jedna popreko tabla koju ću stalno da postavim kad radim nešto da bi mogao da snimim i posle to sklonim. Preciznost mi je vrlina. Obožavam da budem precizan koliko mogu. Ne ono sad 100/100, ali preciznost mi je onako. Ovo sam sad stavio malo usporen snimak da čisto neki efekat ovog sečenja. Meni se sviđa taj efekat sečenja nevjerovatno i ova kamera to dosta dobro beleži. Naravno, kamera s kojom radim, pitali ste me mnogi koja je, to je Panasonic 4K camcorder. Ne radim sa DSLR aparatima jer oni nisu otporni toliko na ovo, pogotovo za brušenje i za sečenje i pogotovo za varenje. Njihova blenda ili onaj unutra kako zove đavo može da rikne. Sada sečem sve na meru i postavljam na sve strane. Problem je ovakve klipove, problem da se edituju. Ja onaj klip sam izeditovao mnogo lakše nego ovaj. Ovaj mi je problem što su sve stvari bitne, a zapravo dugo traju i onda 3 dana da sklopite u klip od 20 i nešto minuta je mnogo teško, verujte. Pa sam razmišljao da radim serijale, ono, bukvalno po epizodama, ali opet
bit će ono, ej, nismo vidjeli sada kao sljedeći klip, ali sljedeći put kad radim nešto veliko, što iziskuje dosta, dosta, dosta vremena, onda ću morati da radim u etapama, to jest u epizodama. Pa ovo sad spremam aparat za varenje, puštam gas, fiksiram jednu ravnu za ove dve kratke, za ovu ravnu, da mi ne bi to pobjeglo, pošto var hoće da povuče i da malo iskrivi cev, a ja to ne želim. I onda fiksiram, mada ovo nisu stege za metal, jer su plastične, ne smije mnogo blizu da budu, jer ako se ugreju, onda će se istopi. Sada prvo što radim, to jest nutujem, to jest samo heftam, da bi ta cev mogla da stoji kako treba, jedna za drugu, i onda je proverim da li je sve ok. Ako je sve ok, onda idem pun var, tako da znate šta je u pitanju. Ispod sam stavio pače lima, samo da mi ne izgori ova daska, ništa naročito, ali i to parče lima hoće da povuče malo, da napravi krivinu, zapravo da ne bude 100% ravno, pa sam s ove strane stavio uglomer da zavarim to kako treba. I u celom klipu, to jest u celom ramcu, imamo problem sa klještima za masu. Uvek padaju, nikako da napravim šelnu, onu da mogu da kačim gdje god. I kao što vidite, isečene su cevi. Ona je probana, sad se brusi sastav. Negdje ih brusim, gdje smetaju obavezno, ali gdje ne smetaju nemam ni potrebe da ih brusim. Kad se farbaju, naravno, kapiju sam radio napolje između zadnjeg dvorišta i prednjeg, i to sam ono bukvalno nulirao, ali kad nulirate, kad radite, pogotovo kad radite ovakve stvari, onda morate da zarežete obe strane pod uglom. Kao ja tu što radim, obarate ivice da bi dobili malo čisto prostora, da bi dobili malo prostora unutar materijala, znači var da može da uđe malo unutra, a ne ono da zavarite površno od gore, i kad se obrusi, dođe na nulu bukvalno i tu prsne var. Znači obavezno napravite kanal, ili ga ostavite malo razdvojeno, ili napravite kanal da bi taj var mogao da uđe malo dublje u meso metala. Sada varimo drugu šipku. I desna strana, to jest nogara, zidna desna je gotova. Sada pravimo čeonu. Isti način, isti posao. U klipu sam vas pitao da li da ostavljam ili da skidam. Nevjerovatan broj vas je rekao da ostavim detalje. Ja sam ih naravno ostavio, ali svakako detalji su morali biti ubrzani, jer jednostavno ne može da traje klip toliko, a da svi detalji budu ono jedan kroz jedan. Sad radimo desnu stranu, to jest levu stranu. Laser mnogo znači, jer ne morate poslije da mnogo gledate ni vaservagu ni ništa, nego laserom obilažite prostor koji radite i onda samo varite. Nema mnogo ni razmišljanja, gledate, samo varite, postavljate cevi, idete dalje. Naravno, nemojte zaboraviti da lajkate video ako vam se sviđa. Sada fiksiramo ovu srednju, ali srednja je, mislim, imala problem, jer u tom delu beton je bio malo niži i imao sam problem sa njom zato što je dole lebdelo u vazduhu. Sada opet heftam s one strane isto na nekoliko mjesta. Ovu pričušćujem za glavnu. Mislim da sam posle dole stavio i kajlu, jer je tu beton stvarno ima rupa. E sada donosim cevi 2x4, to jest 20x40 mm, koje će mi biti stranica. Kao što vidite, sad je probam da vidim dužinu, da li je ok. One su naravno kratke. Ja kupujem materijal od 2 metra, sve sečem na 2 metra, jer ne mogu u auto da nosim duže od 2 metra.
Tako da završavam i posao u svakom slučaju, ništa ne radim, ono, eto, u ekstremnim slučajima radim nešto preko 2 metra kao što je sad ovo. Prvi dan je bio to, ovo je drugi dan već. Ovde sada zavarujemo ove nosače što nose ploču. E, ovo je ploča 2,5 metra dugačka i opet nije stigla. Eto, kao što vidite gore, fali mi nekih 16 cm. Ali sam se setio, pa ajde, ne volim mnogo sastava da idem, da imam zapravo, i onda sam na ovaj način to uradio, pošto mi je ovde i ovako onako ostalo viška. Sa one strane je sve ok. Sada sečem stranice gore, oni mi štite koliko toliko kad se nešto brusi, seče, da materijal ne pada unutar stola dole, već to se silikonira, lepi, silikonira i materijal ostaje na stolu. Naravno, usisa se ili počisti, a ovako bi sve to padalo tamo iza i onda bi bilo baš ruglo i bilo bi kaljavo baš mnogo. Ovako mi to došlo se sačuva i zid čuva u svakom slučaju od nekih stvari. Sada spremam moju, zapravo nije moj izum, video sam na internetu, ali eto, napravio sam neki svoj izum, ovo sa uglovima nisam video, ali sam ga odradio eto, na način koji sam ja mislio da treba. Sad sedem tri parčeta, odnosno dva parčeta za tamo, da se popune one rupe što fale. Eto, to je jedno. I tamo je drugo. I ono, konstrukcija i ploče su gotove, sada eto, ovdje ima tona. Tako da vi možete da gledate posao. To pričite, sada pristupamo valjanju drugog dela. Ovo mi je maska. E da, ovo za masku je fenomen. Mnogo puta mi se to desi. Gde mi je maska, gde mi je maska? Ne znam da li se vama ikad desilo, ali meni se dešava. Držim alat u rukama i pitam gde. Yes, my name is Tony. Oh my god! Koliko alata! Pozdravi ove majstre. Pozdrav ljudi! Kako ste? Šta ste radili? Da, moj sin uvek dođe i pogleda šta radim. Pozdravimo se, pozdravi vas. A ja dalje nastavljam. Sada zavarujem ove držače za ploče koje će biti gore, za te police. Neće ništa teško konkretno da nose, ali eto. I hvala Bogu u ivericu imam. I baš je onako na meru kako treba. I na ovakvim mašinama, vidio sam dosta komentara da tražite ono, bukvalno da uradim jedan apel. Nemojte pokušavati da mislite da sve znate i da sve ono lako i da možete kući sami. Nemojte, ako nikada niste radili na ovakvom cirkularu ili sličnom, nemojte odjedanput da radite ono što mislite da možete sve. Polako. Razgovarajte sa roditeljima, neka vas upoznaju malo s mašinama i tako dalje. Nemojte odjedanput. Bam, znam ja, video sam. Mi sad ubacujemo desnu prvu. Ova ne znam gde će ide gore. Desna prva je išla kako treba, ali leva. U levoj strani sam imao problem. Bilo je, jedan var je bio malo veći i onda je povukao taj L profil i nije tela duđa onako glatko kao što ulazi ova. Ali o tom potom, tu je snaga.
ko nema u rukama i u znanju ima u snazi. E, tu sam morao da sečem, da prepravim, ali sad na snagu, stomaka, ruke, tabla je ušla. Mala je višla kako treba. I vreme je da raščistimo sve, pa da imamo šta ćemo dalje. Da, ovde smo raščišćavali. To jest, raščišćavao sam. Ja volim da bude čisto kad radim, ali jebi ga, u toku posla ne možeš i da čistiš i da radiš. Ovo su table inače od 10 mm i jake su kao iverica od 1.8 ili nemam pojma. Bukvalno je toliko jaka. Ali je dosta otpornija od bilo koje iverice. Tako da sam se odlučio na ovu ploču i naravno zato što je tamnije boje da, pošto tu radim samo metal, da je bilo koja druga boja, to bi bilo strašno. Eto sad, tražim, kao što vidite, 4 rupe, 5 bušim gore. Tražim gde mi je konstrukcija. A konstrukcija je drvena. Ovo ja nisam radio, radili su i oca i Bojan. Pozdravim ovom prilikom. Tako da konstrukcija nemam pojma gde je. A detektor za metal ne može da pronađe drvo. Zašrafljena je polica, doneseš u mašine. Sprejevi su tu, cevi polako stižu. Profili, šrafovi. Matice, platne. I to je to. Ovo je stari aparat za varenje, ali on je tu. Usisavanje je obavezno. Ovo je već treći dan. Usisavanje, sređivanje. Aparat se vadi s ovih kolica i fiksira se. Jer meni je bitan aparat u ovoj prostoriji. Do sad je nisam imao, tako da sam morao da vozim svuda aparat. Ali evo, sad je u prostoriji gde radim i on je to fiksan. I evo nas treći dan. U istom prostoru. Danas završavamo. Danas je ono da postavimo, danas trebamo da postavimo struju. To jest, utičnice s ove strane. Jednu za ovu mašinu. Da konstantno ima dobru struju. I sa moje leve ovde trebamo za stonu buširicu i to je to. Eventualno još nešto ako se setim ja ću da ubacim, ali u svakom slučaju drob mi trebalo da bude to. Privodim posao kraju, zapravo prostoriju za rad. Ovde ću da radim samo crnu metalurgiju jer je to dosta prljav posao, zato su i stolovi u crnoj boji. Dole ostaje beton kao što i jeste. Uživajte! I to bi bilo to. Hvala svima na gledanju, hvala svima na lajkovima, hvala svima na subovima. Ovo vam je dodatak jedan da vidite da ne ide sve sjajno i gajno. Još jednom, hvala vam puno svima. Želim vam prijatan dan. Živi mi bili, pa se vidimo u nekom novom klipu. Ovo sranje se okreće samo od sebe, ne znam zašto ni kako.
Toko je to gluba stvar, jebem ti ja materu pičku. E, sad je bolje.